slovenski ciklus. Znači, bilo je dovoljno vremena da se mitologizuje to neko, ako su ti ljudi bili toliko drugačiji, ili Tračani istrebljeni, da su i njihova božanstva uništena, šta ga ja znam, Sloveni kao osvajači. Toga nigde nema, znači to je, mislim, jedna od stvari koja može da kritikuje tu verziju. Možda Vesna Pešić više mogla o tome da vam kaže. Znači, inače, kad se gleda slovenski ciklus, to je ciklus prirode, godišnji ili možda na malo više godina, znači nema ni te dekadencije. To je, kao kod Mirče Ilijade kaže ono, fantastično vreme večne sadašnjosti. Ljudi su zadovoljni sadašnjosti, obavljaju neke obrede, žive život kao veru svoju. Znači, nema potrebe za tu nekim borbama, što je možda i razlog zato što nije bilo zašto pretjerano organizovanih država. Država kvari ljudske odnose. Znači, to je jedno objašnjenje, neću ja još dugo sam smorio. Jesam, drugo objašnjenje, znači, koje ne bi bilo istorijsko, je da su ljudi jednostavno shvatili da je stvaranje sveta, svemira, mnogo komplikovana stvar, sad da bi to pojednostavljivali, kao što ima, mada ni u Bibliji, ajde, nije toliko jednostavno, znači tako kažem. Tvorac je opet ozbiljan da bi mu se čovjek direktno obraćao, postoje posrednici, jer u hrišćanstvu isto, sveci, osim kod protestanata, to je posebna priča. I onda, znači, možda su to čoveku rekao neka bića, jeli, smrt na koji čovek, kako bi to rekao Hedževelus, znatno naprednije od čoveka, to su već teorije druge, tome ne bih mnogo. Znači, da je posvetiti se tome, to zahteva nivo ezoterije. Što se tiče toga, kod Slovena, mislim, inicijacije su sigurno postojale, ako postoje šamani, vračevi, postoji ta znanja koja se nastavlja, o tome ne znamo mnogo. Ja sam čitao, recimo, ne znam da je to Slava ili Kračun bio, da su postojali asketi slovenske. Recimo, oni su imali zanimljiv oblik celibata, nisu izbjegavali seks, ali nisu ni jurili žene, ako im one dođu u šumu, a dolazile su, onda može. Mislim, pojenta je ne vezati se bilo. A ko je lud da ih juri, valjda ih skupljali, nisu ih jurili. A da, koji džedaj, jeli, što se ne vezuje. Tako da, mislim... To samo moja žena može da ih juri. To samo žena moja juri, a ne... To sam ja da vam kažem, inače sam zaboravio na samom početku, jeli, juče astronomski je došlo vesno, nešto pre ponoći. Bio je super mesec, pomračenje sunca, tako da mislim, stvaranje ako nije tema ovog dana, ili možda jeste kao proleće, a mislim da je leglo onako, pa... Dobro, mi se vrtimo samo oko sunca. Svi ovi praznici su u vezi